Predsedniče, danas su počeli radovi na asfaltiranju ulici Svetog Nikole. Koja je dužina u pitanju, koji je iznos? Danas smo u Lebanu, evo, četvrti reon, ulica Svetog Nikole, 361 metar je dužina saobraćajnice koju danas asfaltiramo, mislim gde se krenu danas sa asfaltiranjem, inače to je iz projekta koji prošle godine krenuo na teritoriji opštine Lebane, asfaltiranje 12 ulica na teritoriji same opštine, a i naseljenih mesta, to je sela na teritoriji opštine, ali zbog problema koji su bili sa kanalizacionom mrežom gde ovde nije bila i gde projektom probitno nije bilo predviđeno, takođe i atmosferska, gde smo paralelno radili i to, zbog toga je došlo do kašnjenja što se tiče samog izvođenja radova na asfaltiranju. Tako da danas evo i tu je urađeno, to je nekih 1.800.000 dinara što se tiče samo atmosferske kanalizacije, fekalne kanalizacije koje je urađena u ulici Svetog Nikole, a takođe i asfaltiranje koje je po predračunskoj vrednosti nekih 4 miliona dinara u nabavci koja je bila isprovedena prošle godine. Tako da je ovo, da kažemo, završetak te nabavke koja je od prošle godine, ali i početak u ovoj godini što se tiče asfaltiranja saobraćajnica na teritoriji opštine Lebane. Mi smo i kod Ministarstva poljoprivrede prošli sa projektom i sa iznosom od 10 miliona dinara i 8,5 miliona dinara treba da učestvuje lokalna samouprava, gde ćemo u 2022. godini asfaltirati po tom projektu još tri ulice. Tu smo juče počeli sa radovima u selu Konjino, ulica Srđana Simonovića, takođe imamo u Bošnjace ulicu i Togočevce Vlase ulica i saobraćajnica koja je i put koji veže naša sela za teritoriju opštine Leskovac, to je grada Leskovca, i gde veliki broj poljoprivrednih proizvođača izvozi svoje proizvode. To je ono što smo sa njima razgovarali i obećali. Naravno, to je samo početak investicije. Što se tiče predmera predračuna i pripreme građevinske dozvole, trenutno imamo i 9 građevinskih dozvola za ulice u iznosu od oko 70 miliona dinara, koje ćemo u toku godine krenuti da realizujemo. Od početka, mislim, od javnih nabavki je naravno i realizacije, a pored toga nekih 12 ulica na koje trenutno inženjeri rade što se tiče projektno-tehničke dokumentacije koje će biti dodatnih, tako je, što se tiče pripremne dokumentacije koja je neophodna kako bismo uopšte krenuli sa realizacijom aktivnosti asfaltiranja što se tiče saobraćajne infrastrukture. Predstavnici vlade Srbije boravili su na teritoriji opštine Lebane, tačnije na lokalitetu Caričin grad u vizitorskom centru Teodora. Održan je jedan jako bitan i značajan sastanak. Možete li nam nešto reći o tome? Što se tiče tog sastanka, to je prilikom posete predsednice vlade 2. augusta prošle godine u Jablaničkom okrugu i u samom Lebanu i dogovora i projekta koje imamo i generalnu inicijativu svih lokalnih samouprava. Tu je prepoznat jug Srbije kao strateško mesto što se tiče ulaganja i tih velikih projekata koje godinama niko na nas nije ni mislio, ali zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću i predsednici vlade Ani Brnabić, formirana je radna grupa za razvoj Južne Srbije kao strateška radna grupa, gde će dva grada, Prokuplje i Leskovac i opštine Lebane, Bojnik, Medveđa i Kuršumlija, moći mnogo sredstva da izvuku. Naravno, to je samo da mi budemo spremni. Sastanak je održan na, da kažem, moje veliko zadovoljstvo i zadovoljstvo svih Lebančana prvi put što se tiče konkretnih stvari u Lebanu, tako da je to bio pripremni sastanak za realizaciju investicije u toku 2022. godine. Inače, investicije koje su prihvaćene, to je nekih 13 milijarde dinara, kao što se mogli da vidite saopštenje koje je išlo za medije. Oko svih tih detalja ćemo u narednih 15 dana imati i precizne stvari. Što se tiče same opštine Lebane, tu je Caričin grad o kome pričamo godinama i gde smo dobili punu podršku i gde sredstva u budžetu obezbeđena republičkom budžetu za 2022. Takođe, izletište Čukljenik, koje će već u prvoj fazi, radovi za prvu fazu krenuti u toku maja ili juna meseca po sprovedenim javnim nabavkama, takođe velika investicija gde ćemo to prezentovati u vrlo kratkom periodu šta i kako će biti, to je na osnovu plana detaljnog glasa i svih strateških dokumenta i bitnih koji su i donešeni. Pored toga tu i fabrika za prečišćavanje otpadnih voda, rešavanje kanalizacije tamo gde je nema, rekonstrukcija kanalizacione mreže i naravno vodovodna mreža što se tiče i 9 sela, rekonstrukcija vodovodne mreže, rekonstrukcije fabrike vode u Grgorovcu. Mi tu imamo i projekat izgradnje saobraćajnice do fabrike vode u Grgorovcu. Tu prvo dokumentacija nije bila rešena, imovinski odnosi nisu bili rešeni, u prethodnom periodu smo rešili to, imamo građevinsku dozvolu, ja se nadam da možda u toku ove godine i tu rešimo saobraćajnicu do fabrike vode u Grgorovcu. Samo malo pojašnjenje, predsjedniče, jedan deo svote je za kanalizacionu, jedan za asfalt, ukupna vrednost ove ulice? Ukupna vrednost ove ulice, predračunska vrednost je 4 miliona dinara što se tiče asfaltiranja i 1,8 miliona, znači 1.800.000 dinara za atmosfersku i kanalizacijonu mrežu. Znači to je 5,8 miliona dinara, znači ulica Svetog Nikole koju danas i radimo. Nije mala svota.
sada. A rok za završetak? Rok za završetak je zbog problema koje smo imali sa atmosferskom i kanalizacijom koja nije bila rešena. Produžili smo rokove, bio je zimski period i sada koristimo prve dane gdje je bilo i u februaru mjesecu toplo vreme da se odrade pripremni radovi i rok za završetak, ja mislim da će u roku od 2 ili 3 dana biti. Mislim, asfaltiranje se rešava, pretpostavljam, do sutra, a što se tiče tih bankina i sve to, to će u narednih par dana da bude rešeno kompletno i da se predaju radovi. Što se tiče broja domaćinstva, mislim imamo oko 50 domaćinstva, to ulica spaja, znači kao što ste mogli da vidite, tri ulice i koja seče, znači od reke dole do, evo gde smo gore u brdu, kompletno spaja, znači celo naselje što se tiče četvrtog reona i to je krajnja ta linija da spojimo sve te ulice koje su u prethodnom periodu rađene. Ja ću samo još jedno pitanje. Gradonačelnik Leskovca, Goran Cvetanović, juče tokom jedne konferencije najavio da će predsednik Srbije Aleksandar Vučić kampanju početi iz Jablaničkog okruga. Imali najave da će posetiti opštinu Jablanica? Za sada još nemamo nikakve informacije, očekujemo to da vrlo brzo stignu te informacije i da dobijemo podatke i radujemo se i nadamo se da će predsednik Aleksandar Vučić posetiti Lebane. U okviru Jablaničkog okruga opština Lebane je označena kao lider što se tiče pripreme projekata i apliciranja, odnosno povratnih informacija da su dobijena sredstva. Što se tiče toga, to je tim sa kojim radim i generalno ozbiljno svih ljudi koji rade na tome i ta pohvala, znači, nije stigla. Mislim, to je samo motiv da još više radimo i da budemo još bolji. U prethodnom periodu, u prethodnoj godini, 2021. godini smo prošli mimo dva konkursa koja su bila kod ministarstva gde nismo prošli iz određenih razloga tehničke prirode. Sve ostalo smo prošli. Od 4. januara ove godine su već bili raspisani konkursi po ministarstvima, znači preko Vlade Republike Srbije. Mi smo aplicirali kod svih ministarstava, već imamo neke povratne informacije ili još uvijek čekamo konačne rang liste što se tiče tih konkursa. Ja se nadam da ove godine budemo još bolji. Prošle godine preko 80 miliona obezbeđeno iz ministarstava po različitim konkursima, a ove godine već neke informacije koje imamo, već smo prešli tu cifru, tako da o tome ne mogu još da pričam. Kad bude zvanično, onda ćemo i da se hvalimo. I infrastruktura i kultura i sve oblasti? Sve oblasti kompletno kod svih ministarstava, svih resora. Tako. U lično ime i u ime ovih ljudi koji su se okupili ovde, zahvalio bi se lično predsedniku koji je uspeo da izdejstvuje da u najtežoj godini, kakva je prethodna bila 2021. izdvoji toliko sredstva sa svojim timom i uradi ulice koje su dugo čekane u našem kraju ovde. Iskren da budem, mnogi su sumnjali u to, a posebna zahvalnost pripada što je predsednik napravio takvu podelu da nema izuzetaka, znači ulica u kojoj se sada radi asfalt, iskren da budem, za izbore niko nije glasao za predsednika i on je uspeo da izdejstvuje da i tim ljudima dođe asfalt do kuće. Evo, danas nisu izašli ovde da se okupe, nadam se da će se... Da, nisu izašli ovde i nisu... Pa dobro, nisu izašli, većina nije izašla, ali nadam se da će se promeniti. I dobro je što se ne pravi takva podela među građanima, znači rukovodstvo opštine izdvaja za sve, znači ne izdvaja, da razbijemo tu zabludu jednom da se rade ulice samo gde su članovi SNS-a, nije tačno. Znači rade se, evo, živ primjer da se rade ulice gde i nisu članovi SNS-a i samo nastavite tako, nadam se da će sigurno za koju godinu svi dobiti ono što traže, pogotovo što se tiče te infrastrukture u kojoj se mnogo ulaže, a to svi mogu da vide. Ništa drugo, lična zahvalnost i u ime svih iz ovog dela.